i kao da je san, samo za jedan dan srce si ukrala. Ma sve bez milosti, uzmi mi ljubavi, ne mogu bez tebe ja. Ma sve bez milosti, uzmi mi ljubavi, ne mogu bez tebe ja. Beli anđele moj, dajem ti život svoj, do sreće vodi me ti, jedina ljubavi. Sreće vodi me ti, jedina moja ljubavi. Nama miluj me, nek dah mi zastane i srce zaigra. Ma sve si moje znaj, početak i moj kraj, ne mogu bez tebe ja. Ma sve si moje znaj, početak i moj kraj, ne mogu bez tebe ja. Sreće vodi me ti, jedina ljubavi. Beli anđele moj, dajem ti život svoj, do sreće vodi me ti, jedina moja. Marković, naš gost u narednim minutima. Nenade, dobar dan i dobrodošao. Dobar dan i bolje vas našao. Ja sam htjela da kažem. Kako? Stvarno, ova pesma ima takvu emociju da sam se ja malo rastužila. Ali kad vidim more, Crnu Goru, odmah mi se vrati osmijeh. Stvarno smo se potrudili, moj producent Nenad Nikolić Patelo i ja, da napravimo jednu dobru pesmu. Tu smo stvarno uspjeli, mogu da kažem da sam ponosan na nju. Ali pazi, znaš što je dobro? Zato što nam se bliži leto i pokazujemo ove kadrove sa mora, već priželjkujemo da smo na tako nekoj destinaciji.
Pa vidite, ona je malo starija, ona je snimljena 2013. I... A spot? Ja sam sa... Pa isto tako. Isto? Da. Nisam znala. Znači, ima jedno 4-5 godina. Ti se ne menjaš, Nenad. 2013. slika 2018. Uporedite, drage gledaoci, čovek. Trudim se da ostanem mlad. Mada ne spavam mnogo, ali... Pa dobro. Šta sam htio da kažem? Sačuvao sam jednu ekskluzivu za vašu emisiju. Da čujemo ekskluzivu. Odmah na početku ekskluziva. Odmah na početku. Pa zašto da ne? Pre kviza. Nadam se da neće ni biti taj kviz. Dobro. Pripremamo novi album za 2019. Skupljamo materijal. Kao što sam rekao, i dalje producent Nenad Nikolić Patalo. Ne menjamo. Jesi već spremio neke pesme? Pa imamo još 4 fale. Znači 4 imamo, 4 fale. 8 pesama na novom CD-u. Da. Fantastično. Otkud baš taj potez CD, s obzirom da svi danas negde single po single izbacuju, s obzirom da je negde i nije isplativo, ali ti si se odlučio za kompletan album? Pa nije tako da nije isplativo. Zavisi kako ko, kako gde. Znači, ja sam izbacio album 2016. u novembru. I 2017. je bila stvarno zlatna za mene. Tako da, zašto da ne? Dobro, kada govorimo o albumima, da li ti se neki posebno dopada? Evo Lepa Brena, recimo. Aleksandar Prijović. Meni se sve dopada. Sve što je kvalitetno, meni se dopada. Bojana, si dobro. Bojana nam se zagrcnula, uzmi vode malo, Bojana. Mi ćemo da nastavimo razgovor. Kada već govorimo o destinacijama, spomenuli smo da je ovaj spot sniman u Budvi. Ti živiš u Beču, je li tako? Jeste. Kakva je situacija u Beču? Znamo da ima mnogo naših ljudi i da nas zaista dosta ljudi iz Beča i gleda. Pa, Beč... Jel ostaješ u Beču? Jel bi volao možda da živiš u nekom drugom gradu? Pa imam plan da se preselim za Beograd, iskreno. Jer sve više i više... Putujem i u svakom slučaju mislim da uzem bar jedan stan za početak da bi bio tu negde. Koliko si u Beču? U Beču živim već 18 godina. 18 godina? 18-19 godina. A zbog čega bi se najpre preselio u Beograd? Radi posla. Samo radi posla. Šta je s devojkama? Pa trenutno sam sam, slobodan. Pa dakle, razlog više da se preseliš ovde. Ovo su krenula neka privatna pitanja. Pa stvarno su devojke lepše u Beogradu, u stvari uopšte u Srbiji, nego tamo. Gde najviše nastupaš? Evo, gde svi oni koji nas sada prate mogu da čuju tebe? Pa najviše okolina Požarevca, okolina Šapca, okolina Kruševca. Dijaspora? Dijaspora, recimo Austrija, Francuska. Je li to drugačija vrsta publike? Ovdje u dijaspori, ali oni imaju različito, da kažemo, ukus muzičke. Sve isto. Nema pravila? Nema pravila. Nekad bude nešto malo drugačije, ali sve je to isto. To je sve naš narod. Jesi smislio već nazive za neke od pesama sa novog albuma? Pa imamo već u planu. Ja to uvek napravio neku konsultaciju sa svojim prijateljima. Evo, ja bi na ovo mesto da pozdravim svog kolegu i druga, Dina Juličevića, također Gorana Perića. Naravno i one koji su meni jako bliži, svoju porodicu, familiju. I na ovo mesto bih da ukradem samo jednu sekundu. Može, naravno, kako da ne. Pozdravim specijalno moju ćerku, Anastaziju, koja ima rođendan u ponedeljak. Koliko puni? 11 godina. Svaka čast. Već si otac devojčice od 11 godina. Šta kaže ona? Jel se njoj dopada tvoja muzika, tvoje pesme? Ona uopšte ne sluša ovu muziku. Ona stranu prepustila? Ona stranu muziku sluša, da. Pa dobro, ali pretpostavljam da je čula neku tatinu pesmu. Naravno. Baš Beli Anđele voli. To je donekle najbliže njenom stilu šta ona sluša. Inače, ona sluša repere, sluša... Pa dobro, to su te nove generacije. R&B muziku, neku skroz... van naš. Nenade, mnogo hvala što si bio danas naš gost. Hvala vam što ste mogu ostati. Da, slušat ćemo dobru muziku. A šta je sa kvizom?
Pa jel hoćeš kviz? Pa neću. Ako baš insistiraš, mi možemo, nego mislili smo da ti izađemo u susret. Naši gledalci znaju da mi se zbog Mozart kugli organizujemo, da. Obećao sam, šta sam obećao? Obećao si nam kugle, pa smo onda zaboravili na kviz. Ali ako baš insistiraš, meni nije problem da pročitam, jedva čekam. Par pitanjca, imaš Sanju, Peđu, oni ti... Hoćeš? Ne. Ajde. Majok. Dobro. Sljedeći put. Nenade, hvala mnogo. Za sam kraj slušamo tvoju pesmu Ljubomora. Družimo se ponovo. Nenad Marković je bio sa nama u studiju. Maleno, moja oka dva, što te muči ta, ta ljubomora, kad te volim ja. Sunce maleno, moja oka dva, što te muči ta, ta ljubomora, kad te Čavola zavoleo, ako dušu moju raniš ti, mlad ću ti umreti. Ako dušu moju raniš ti, mlad ću ti umreti. Što se malena stalno brineš ti, kad smo zaljubljeni mi. Srećo jedina, sunce ljubavi, što se malena stalno brineš ti, kad smo zaljubljeni mi. Zbog tebe bih goreo, voz po vatri hodao, život ti poklonio, čavola zavoleo, ako dušu moju raniš ti, mlad ću ti umreti. Ako dušu moju raniš ti, dušu moju raniš ti.